Ljudi, pre nego što počne klip, jedno važno obaveštenje. Sećate se ljudi Computerlanda, oni su mi pomogli iz najednim trikije. Tebi sam guzo. Ti mene sad zvabo? Majke. Snimali smo mi tu još puno klipova, ali ono što je najbitnije je da oni sutra otvaraju novu prodavnicu u Beo Shopping centru. Znači vi kad gledate ovaj klip, to će biti sutra u 10 sati, znači 25. juna. Nije neki meetup, neće imati nikakav program, nikakav nastup. Međutim, bit ću ja tamo na otvaranju, možemo malo slikamo se, družimo, pričamo. A osim mene, ima još dosta razloga da dođete. Computerland ima super gaming akciju, znači ima brdo popusta. Ima, znači, od Nintendo Switcha do PlayStationa sve ima. Sad ću vam reći koje su meni omiljene. Igrica Titanfall ima popust i sad je samo 1000 dinara. Nju preporučujem, prešao sam je, odlična igrica. GTA, me ne zna da li to ima, da li ima osoba koja nema GTA, ako nemate, sad imate popust 50% da uzmete GTA. To je ono, bez razmišljanja. Ima i Telodron, koji inače imam i ja, mada ovaj ima Iron Man skin. On isto na popustu. Vidim da ima i slušalica, ima milion stvari ljudi. Dođite, malo ćemo se družiti. Imate super stvari na popustu, vidimo se sutra u 10 sati, bit ću ja tamo nekoliko sati da se družimo, vidimo se ljudi, čao. Oh my freaking kick. Polu mekana plastika. Sada će to da skinem. Ne može skinuti. Šta ne može skinuti, sada će otići sebi nokat cel. Ne ti me užmi turpijom, idiote, ne! Ne moj turpiju, ježim se da žuljanje. Dare, ne, svoj nokat ćeš. Ne to radi. To je plastika. Alo man! It's near me called some hip hop spot. I like them big. I like them chunky. I like them big. I like them plumpy. I like them round. With something, something. They like my sound. They think I'm funky. Oh my god. Nego to ušlo. Ljudi, danas sam morao da proslavim pobedu na PewDiePie-em. Postoji samo jedan pravi način. To su čarape. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, ovo je dupla čarapa gang. Ostajemo na dupla čarapa gang, međutim ono danas se slavi pa. Gledaj, svog si ti kupila čarapa. Kako je to da si sada na luzerskom strani, na luzerskom timu si? Ja sam kupila laminat za pod, šta si? Goco, fej, jeco, jesi ti dupla čarapa gang ili floor gang? Da. Dupla čarapa gang, got upgrade. PewDiePie pao. Što mišlju, mogu staviti sve čarape, ovako imam velike noge. Obračiš ti jako puno čarapa. Ne postoji puno čarapa, postoji samo malo čarapa. Svaka čarapa na nozi je beskonačno. Beskonačno plus 2 i dalje beskonačno. Don't take my čarapa. Wow, izgledam kao idiot, brate. A ovo moje tri iluminati. Halnoća od poda je prošlost. Dupla čarapa gang dominira. Šta se dešava kad čarapa preuzme vaš život? Ja nastavim na novu. Noća trpi majlji. Bol u prstima. O, da je sust. Stavio dovoljno čarapa. Pogledajte ovaj supreme look. Osim što izgledate stylish, uvijek će vam biti toplo. Također ne osjećate cirkulaciju prstima. Ali to je to, ne želite da imate osjećaj prema podu. Ne želim ništa da osjetim prema podu. Čak ni oslonac. Želim mi utrnu noge. Kada ste vi čarapa gang, patike vam više ne trebaju. Također ih ne možete koristiti. Šmićeš patike. Ne, brate, noga mi je veća od patike. Možete šutiti stvari u kući. Ljudi, duplo čarapa gang, svi. Da. Nažalost moram nositi patike zašto napolju pada kiša. Ja bi inače ovako išao ceo dan, međutim moja devojka je floor gang i rekla će me ostaviti. Budem se ponašao kao debil. E, ako se budem ponašao kao... Ne, moraš jednu i jednu nogu da mogu da sortiram po bojama. Kako si kao da imaš kopita, brat? Bitno da prezervirate svoje čarape na... Prezervirate ovo? Ne znam što to znači. Ne znaš jednom koliko ja mrzim rasparane čarape. Nema ništa gore od pola čarape, gang. Milion čarape imam sam. Da, konačno gotovo, ovo je dosadan klip. Au! Goca vama djelo je savršeno, a istina je da ima mnogo problema. Prvi problem je što je floor gang, drugi problem je što nije gamer. Ti ne želiš da budeš gamer, ali tamo? Ne želim, brate. Ali ja ću ti reći nešto da će ti možda promijeniti mišljenje. Ti budeš bila gamer danas sa nama, ja jesim da treniram. Ja ne mogu, brate, neću!
Ozbiljno! Yes! Najnevjerovatnija stvar, Erste banka kad ima drive-thru bankomat. Sad imam kolim mjesto, gledam, kad vidim piše Erste banka drive-thru, ja to molim! Jako cool, brat. Heli, ja sad nemoj se nijed pošto ja nakucam pin. Ne free, počasit ćemo ga. O, ajde, ima vremena, još nije za ono. Wow! Nas! Kako je cool! Vrat pokida, brat. S jednom nogom. Šipeva, brat. Svaka čast! Sada slijedi nešto veoma zanimljivo. To je Jovanin rođendan. Ne znam da li znate Jovanu. Ona je naša drugarica, 100 godina se već znamo. Bilo je nekoliko klipova, ali nisam kao ono glavni karakter. Sram, je li Jovana glavni karakter? Dobro, Jovana je bitnija od Goce i od djece i od mene. I ovaj kanal se zove Jovana Trnička. Ne znaš kako se prezivaš. A ne znam, ne. Trnić. E, ti znaš ni ti. Pa pitala sam, samo nisam dobro čula. Dobro, meni je oprošteno zato što ja sam glup. Dobro, meni je oprošteno, meni si ti brat, tako. U genima, u genima, ma nam je. Dobro. Ajde sad da se vratimo na pointu klipa. Jovan je sad bio rođendan. Negdje u sličnom periodu je razbila kameru, tačno ispao je. Ispala je kamera i slomio se objektiv, ne radi autofokus, bla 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 bla. I mi smo odlučili da joj poklonimo objektiv za rođendan. Međutim, ja i Goce smo imali jednu opkladu. Što je ona nije neka osoba koja ima burne reakcije, što je sasvim normalno. Ali Goce kad će imati reakciju, će to biti brutalan klip, moramo snijemo. Ako je ona bude imala reakciju na skali od 1 do jece, bar da bude 5. Znači jece je 10. Oh my god, yes! Znaš kako mi je trebao, znači ispom je malo prepredeno na kamerati. Čekaj, čekaj, stani, stani. Znači jako sam želela objektiv, znači toliko ti hvala. Stani, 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 stani. Jesu tvoje reakcije bile realne, kao ovo veliko bila dobra? Ako bude imala dobru reakciju, Goca mene gađa sa luk i strelom. Ako ne bude bilo neke reakcije, ja gađam Gocu. Sad sam dobro rekao sve padeže. Da. I vodove i izbije minice. Ajde, dobro, trebam ja posebno moj segment u ovom klipu. Ajde. Vidimo koliko ja mogu dugo izdržim da izbjegavam da igram igricu. Ne, to je glavni deo ovog klipa. Zašto smo pravili nokte? Moram ponovo da radim nokte, meni su se polomili nokte, nisu dobro ispali, vidiš? Ne važno. Obećala si mi game vojne. Moram da prebrojim sve ove na radijator, ove rebra njegovo. Ne, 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 25, sad možemo da igram. Joj, ste 1, 2, 3, nije dobro. 33. Pogledajte ovdje, napali smo. Ovdje je žurka. Čisto ako ne znate da je ovdje žurka, sad znate. Ja nikad u životu više lijem žurku, nisam doživjela. Nije još počela. Aha, kad počela? Ovo je sad mood. Ali ovdje je žurka. Uvijek, kao... Znaš šta? Mrš. Ajmo ljudi, čekamo Jovanu. Da ima će ti svijeti. Joj, Jovan. To je kjese, to je tamo. Žanke. No pressure. Lovar? Jeste, vrati. Ja, plaćam, ajte. Ne, nemoj se malo. Aj, jo! Ja sam jednom, samo nećeš više, nećeš više, godim ja. A, pa ti jok tu navlačiš. Ajde, jednom lačiš, jednom lačiš. Ne bude da palim, samo jako. Pogodim je on. Ne mogu da. Ko si u pancu pogodio? Curi, šta se dešava? Ja sam poslala pocanijac. Jeca mi je prva mušterija, Nikola mi je druga. Ja sam čeka red. Polako ti si tim druga mušterija. Pošto gužva je našo mora čekati u čekovnici. Ja sam se prijavila dobrovoljno, Goce kupila ove stvari za nokte. Ja sam bila po zonu. Brate, na kome ćeš vežbati? Na sići? Ti će ne možda gurne onaj papir pod nokat, brate. Kakav papir pod nokat? Ja neću ništa gurat. I uglavnom, ja se prijavila kao dobrovoljna, možda vežba na meni. Do sada je uradila dva i super izgledaju. Prašnjavite mi stan, bukti. Ajde, nisam ja kriš si ti zapalio usisivač. Mislim, Goca je, ali nema veze. Sam se zapalio. To će reći gazdarici. Kako ono, spill the tea, sam možda da radiš. Čekaj, jako mi je čudno. Here's the... Motherfucking... New tea. Ali moramo da naglasimo, ovo su Gocini prvi nokti. Prve koje je u životu uradila, radi bolje nego 90% ovih što rade nokte. Ti si jednu radila. Ocijenite mi nokte moje jecine u komentarima. Mislim, ja se neću... Da, stvarno sad ovog kontent na mom kanalu da ocijenjamo nokte. Da, to ćemo stvarno raditi. Molim vas ljudi, nemojte ocijeniti nokte, znači ovo je...
Ovaj kanal ne je veze s noktima. Ne vikavajte se na nokte. Kim ja živim? Kim ja živim? Samo ti namažem, imam mali sloj providnog. Staviš da se ispeče i to je to. Premiš. Nije izvijem peče prst. Nije se peći. Nije se peći. Oh my freaking freak. Peci ga, ajde. Malo možda... Reka se da neće peći. Nije će peći. Već ostim toplino. Ne pečeš, šta lupaš? Ostim toplino. Pa lama pa je toplo. Neko sam gurnuo nuklearnu bombu, tako izgleda. Peče me. Jel to pojem treba da me peče, a? Jel ja, kako ne? Ne. Pa ne želim ovo da radim sa svojim životom. Ajde. Šta mi stavaš nešto, ne mogu da skinem na glavu. Drži. Šta ne, može da skinem, sad ću odseći sebi nokat cel. Zalijepilo se, gotovo je. Pa ti nisi normalna got. A, vruće, ladno, šta je ovo? Smrdi. Oh my god. Skinuo. Nije mi skinuo. Ti misliš da meni zabavno, sam sam kao wow. Ne, ti me ubi, turpio mi idiote, ne! Ne, ovo je turpio, ježim se na žuljanje. Dare, ne, svoje noga ćeš. To radi, to je plastika. Alo, man! Tako moraš upakovan da budeš 10 minuta. 10 minuta! I'm beautiful. Yo! Samo ti si smej za vlog. A Goca neće da igra sama, šta ćem sad Goco? Misija. Ne igram igricu. Ovaj klip je epic fail. Ja nisam napravio nokti, nisi gameo, ali vrati.